Koalicija Biramo Lazarevac predala je opštinskoj izbornoj komisiji listu za predstojeće lokalne izbore koji će biti održani 2. juna. Ivan Todorović Toša nosilac je liste za izbore u Lazarevcu i kaže da se nada da će sugrađani prepoznati njihovu iskrenu nameru da promene sve ono što je prethodnih 12 godina bilo loše. Ono što je od krucijalnog značaja svakako jeste da smo u roku od 2 dana prepoznali veliku energiju naših građana, veliku energiju ljudi u ovom gradu koji su spremni da menjaju ovaj grad. Spremni smo da menjamo sve ono što je prethodnih 12 godina bilo loše, a mnogo toga je bilo loše. I suviše malo trenutno imamo vremena da pričamo o svim negativnim stvarima koje je ova vlast uradila ovom gradu, kako lokalna, tako i republička. Vlada Marić prvi je na listi koalicije Biramo Lazarevac. Kaže da je Lazarevac ugrožen i razvlašćen grad i da je prioritet ove koalicije čist vazduh, rešavanje vodosnabdevanja, ali i loše infrastrukture. Lazarevac u dve reči. Lazarevac je znači ugrožen grad i Lazarevac je razvlašćen grad. Po čemu je ugrožen? Prvo, zdravlje ljudi je ugroženo. Ovih dana u kliničkom centru najviše naših obolelih, najteže bolesti je u Beogradu. A što smo ugroženi? Znači, prvo nemamo vazduh, problem sa vazduhom. Znači, zagađeno, prvo nemamo, znači, 50 km kvadratni su isečene šume. Znači, grad nema grejanje centralno, tako da izvorno ložišta zagađuju vazduh. I tako redom, da ne pričamo o svim problemima. Igor Gospović, kandidat za odbornika u Skupštini grada Beograda i lokalnom parlamentu, kaže da će 5 kandidata iz Lazarevca biti na listi koalicije Biramo Beograd i na taj način pokušati da probleme naše opštine reše i na tom frontu. Našoj beogradskoj listi će biti 5 kandidata iz Lazarevca. To su profesorka Lidija Marić-Jovanović, to je Ana Radojević-Glibetić, to je Ivana Ignjatović, profesor Vladimir Jovanović i moja malenkost Igor Gospović. Naš zadatak, ukoliko budemo dobili podršku Beograđana da budemo odbornici u Skupštini grada Beograda, jeste taj da se i na tom frontu borimo za interese naše opštine.